spomenuli smo ovu prostoriju u okviru Doma kulture koju želite da sredite, da bude namenjena za razne vrste slavlja, obeležavanja. I koliko vidim, ona je zaista promenila svoj izgled od našeg poslednjeg dolaska. Pa ja mislim da je promenila 100% izgled. Sami vidite, ušli ste, videli ste da je sve original. Tako radim dok kako postojim predsednik mesne zajednice. Borim se za selo, meni je milo da sve to bude tako lepo i da sređujemo svi, a ne pojedini. Dok pojedini samo kritikuju, međutim ništa ne ulažu niti pomognu, bar bilo šta, samo kritikuju. Ja upravo se zahvaljujem gradskoj upravi, komunalnom, vodovodu, domu kulture, čak i sportskom centru. Svi, znači da nije njih, ne bi ništa mu uradio za ovo selo. Svi su oni dali svoj doprinos u vidu donacije ovde da sredite ovo prostor. Šta ste sve novo uzeli? Evo, možda pogledajte, zanimite, nove klupe, nove stolice, nova prostorija koja bi bila skroz se propala. Ovom prostorijom upravlja mesna zajednica, je li tako? Kada će moći meštani ovog sela da počnu? Ovo slučaj već može, sve to spremno, sami vidite, tu su stolnjaci, tu su i dobili smo donaciju, viljuške, kašike, onda tanjiri, veliki, mali, ali ćemo proširiti na veći broj. Dobro. A uslugu neku ili će to sami... Nećemo da pokušamo ušla, ali pod uslovom da održavaju čisto i ono što polome da plati. Nećemo vršiti naplatu, zato mišljenje neka svako se veseli. Kako smo dobili, tako će da dajemo.